Za moj gost ovog popodneva gospodin Milan Milić, direktor Direkcije za javni gradski prevoz. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Ovako, prvo da vas pitam, mnogo posla u svakom slučaju u Direkciji za prevoz i iz razloga što negde sada, koliko god ste radili do izbijanja pandemije, odnosno epidemije, čini mi se da sada ulažete još više truda oko toga da se sve negde drži pod kontrolom, da slučajno vozila gradskog prevoza ne budu mesto prenosa virusa. Apsolutno ste u pravu. Dakle, sa početkom ovog virusa malo je došlo do redukovanja javnog prevoza, pa i do potpunog ukidanja javnog prevoza u periodu do 8. maja. Međutim, eto sada kako je krenuo javni prevoz, kako su krenuli ljudi ponovo da funkcionišu, da se vraćaju svojim aktivnostima, potrebno je obratiti više pažnje kako bi javni prevoz bio jedno bezbedno mesto za naše putnike. I on, mogu da kažem slobodno, to jeste zbog toga što Niš nema problema sa poštovanjem mera od strane putnika, od strane voznog osoblja. Svi putnici nose maske, svi vozači i kondukteri takođe nose maske, vozila se dezinfikuju. Napomenuću da smo mi od gradskog štaba za vanredne situacije dobili naredbu 3. marta. Šta ona znači? U toj naredbi se posebno apostrofiraju tri stvari, dakle da se pojača kontrola voznog osoblja, odnosno da li vozači i kondukteri nose maske, zatim da se kontroliše da li svi putnici nose maske i da li se oni putnici koji ne nose ispravno maske udaljavaju iz vozila i ne puštaju da uđu u vozilo javnog prevoza. I treća stvar, da se kontroliše da li se vozila provetravaju i dezinfikuju. To je ono što smo mi već i do sada radili, svakodnevno radimo i tu zaista nema nikakvih problema. Prevoznici su to veoma ozbiljno shvatili i dezinfikuju vozila ne samo na početku i na kraju smene, već i na početku i na kraju svakog polaska. Dakle, vozač i konduktor kod sebe imaju sredstva za dezinfekciju i prvenstveno zbog toga što je to njihovo radno mesto, oni to dezinfikuju, dezinfikuju rukohvate, sedišta, sve one plastične površine sa kojima putnici dolaze u dodir. Tako da, pokazalo se da je javni prevoz bezbedan, u javnom prevozu nije bilo masovnog zaražavanja onih radnika kojima je to radno mesto, dakle vozača i konduktera, niti naših kontrolora. I to je pokazatelj da se uz poštovanje mera javni prevoz može koristiti na jedan bezbedan način. Gospodine Miliću, šta je sa putnicima? Negde mi se sve nešto bunimo, neko drugi ne radi svoj deo posla. Da li putnici negde poštuju svoj deo obaveza, a to je da obavezno nose zaštitnu masku? Ajde, sad negde prevazišli smo te rukavice, vizire, a sve smo to negde, kada je ponovo uspostavljen gradski prevoz nakon onog početka epidemije, imali običaj da nosimo u autobusu, da li i dalje poštujemo bar zaštitnu masku da nosimo? Što se tiče propisanih mera od mera koje su obavezne, to je zaštitna maska. I mogu da kažem i da pohvalim naše sugrađane da svi nose zaštitne maske. Da mi u poslednje vreme nismo imali ni jedan slučaj da neko nije nosio zaštitnu masku. Prvo reaguju vozač i kondukter, zatim je tu naša kontrola, a mogu da kažem da reaguju i ostali putnici, i to je veoma burno ukoliko neko ne želi da stavi masku ili ukoliko ne nosi na onaj propisan način. Dakle, ljudi brinu prvenstveno o svom zdravlju, tako da i oni su jedan vid kontrole. A je li bilo incidenata do sada sa putnicima koji recimo nisu hteli da stave zaštitnu masku? Na sreću nije bilo nikakvih incidenata. Bilo je na početku, to su neki usamljeni slučajevi kada putnik nije želao da stavi masku, međutim, posle neke kraće intervencije voznog osoblja, putnik je stavio masku. Dakle, jednostavno jedna mera koje moramo da se pridržavamo. Druga mera je ona obavezna distanca i ona se poštuje tamo gde je to moguće. Moram ovde malo da pojasnim našim gledalcima situaciju kada u vozilu bude nešto veći broj putnika. Dakle, vozilo ne bude onako puno kao što je inače. A šta se dešava? Kako vi zapravo kontrolišete to koliko će jedno vozilo biti puno? Pa o tome se i radi. Dakle, to je ostavljeno sada na putniku da proceni da li će da uđe u vozilo ili neće. Distanca je ostala, odnosno držanje distanca je ostalo na nivou preporuke. To nije obaveza, je li tako? Ispada da nije. Znači, mi ne možemo da nekom
da nekog udaljimo iz autobusa ili da mu ne dozvolimo da uđe u autobus ako ima masku i ako ima pritom kupljenu ili mesečnu kartu ili, dakle, on je već unapred platio prevoz. Dakle, svi mogu da koriste javni prevoz i na putnicima je da li će da uđu u vozilo ili ne. Dakle, brinu i u sebi i u drugima. I u drugima, da. Kada su oni jutarnji popodnevni špicevi, jednostavno, koliko god vozila i autobusa bilo na ulicama, opet će biti u pojedinim vozilima nešto veći broj ljudi od onog, da kažem, preporučenog idealnog broja. Nešto veći broj, ja sam vidjela autobuse koji su maltene puni. Tako je, dakle, ima autobusa koji su solidno popunjeni, ali u 95% slučajeva pre i posle toga imate autobuse koji su gotovo prazni. Neću da kažem poluprazni, nego gotovo prazni. Tako da je to neka situacija koju mi pokušavamo da rešimo time što ubacujemo dodatne vozile. Mi smo ubacili 10 dodatnih vozila preko onog maksimalnog broja. Dakle, tu su nam i prevoznici izašli u susret i stavili na raspolaganje sva moguća vozila koja oni imaju. Stavili na raspolaganje dodatne vozače, dodatne konduktere, znači trebali angažovati dodatnu radnu snagu kako bi naši putnici u špicevima imali maksimalan broj vozila koji je naš sistem u stanju da ponudi kako bi mogli da se bezbedno prevezu i da eto primenjuju te propisane mere. Saradnja sa komunalnom milicijom je dobra. Da li oni vrše kontrolu u javnom prevozu? Oni vrše kontrolu u javnom prevozu. Vrše, to je delatnost iz njihovog, da kažem, delokruga i sa njima imamo zaista dobru saradnju. Pored komunalne milicije i sanitarna inspekcija vrši kontrolu prevoznika. Mi smo od prevoznika dobijali informacije da im je sanitarna inspekcija vršila veoma, veoma detaljnu kontrolu. Dakle, to nije čisto neka forma, nego se ušlo u suštinu. I, kažem, zaista svako tu radi svoj posao i za sada nemamo problema sa odvijanjem javnog prevoza i sa širenjem virusa u vozilima javnog prevoza. I malo čas rekao, zapravo tema našeg današnjeg razgovora su zadušnice. Godinama unazad svi nas upozoravaju da na dan zadušnica, bar do Novog Roblja, gde se i najveći broj građana slije tog dana, ne koristimo sopstveni prevoz, nego javni gradski prevoz. Sutra je taj dan i negde ljudi po navici, po inerciji, krenuće da idu gradskim prevozom. Kako ćete tu rešiti puno autobuse? Koliko će sutra autobusa se obraćati na toj liniji? Da li će i tu biti sve prepušteno savesti građana ili ćete voditi računa da ti autobusi ne budu prepuni baš onako kako biva to godinama unazad? Obzirom da nam ovo nisu prve zadušnice, već da se godinama unazad organizuje dodatni prevoz, odnosno otvara se dodatna varedna linija koja ide od Trga Kralja Aleksandra do Novog Groblja, sutra će takođe biti otvorena ta linija sa dodatnih 6 vozila na radu koja će se obraćati na svakih 7 minuta. Pored toga je linija od Gabrovačke reke do Novog Roblja se obraća po subotnjem redu vožnje. Dakle, to je jedan optimalan broj, odnosno optimalan kapacitet kako bi ljudi bez gužve mogli da se prevezu do Novog Roblja i natrag. Ono što smo mi preduzeli to je da smo uputili zahteve komunalnoj miliciji, saobraćajnoj inspekciji, saobraćajnoj policiji za angažovanjem dodatnog broja njihovih pripadnika kako bi održavali red i kako bi se taj javni prevoz odvijao nesmetano. Na samom parkingu kod Novog Roblja će biti postavljene vertikalne zapreke koje će praktično usmeravati i putnička vozila i autobuse. Tako da je korišćenje autobusa jedan, da kažem, najbrži vid prevoza kojim će stići ljudi do Novog Roblja. Mi smo obezbedili dodatni broj konduktera koji će biti na stajalištima i oni će na stajalištima da prodaju karte kako bi se izbegavala gužva u samom autobusu. Dakle, sve ono što smo imali, da kažem, na raspolaganju smo stavili u funkciju. Naravno, svi naši kontrolori su na terenu. Sada u funkciji, prvenstveno u funkciji organizatora, više nego samo kontrolisanja karata, jer ljudi uglavnom svi imaju karte koje idu na zadušnice. Sad tu naši kontrolori služe kako bi praktično organizovali putnike, kako bi kada se stvori gužva nekako uputili putnike na sledeći polazak, jer oni tačno znaju kada stiže naredni polazak. Jednostavno, ljudi, meni je jasno da svi žele da uđu u jedan autobus, da stignu što pre. Međutim, kažem, idu na 7 minuta. 6 vozila više nego inače. 6 vozila na liniji koja se otvara od Trga Kralja Aleksandra do Novog Roblja. Dakle, to su vozila koja bukvalno kruže bez pauze od Trga Kralja Aleksandra
novog groblja, ljudi koji se pitaju zašto samo Trg kralja Aleksandra, zbog toga što je Trg kralja Aleksandra glavna presedačka tačka i to je mreža, odnosno čvor na kome se ukršta najveći broj linija, prigradska autobuska stanica je blizu, tako da ljudi mogu da dođu do trga i od trga da odu na Novo groblje. Inače, linija, rekli ste, Gabrovac, to jest Gabrovačka reka. Linija Gabrovačka reka Novo groblje saobraća po redovnom redu vožnje. Za subotu. Za subotu i... Šta to znači? Na koliko je to... Tu idu tri vozila, ja mislim na nekih 15 ili 20 minuta. Dobro. Inače, sutra će se ići do nekih drugih groblja, recimo do Vrežinskog groblja, dokle ne ide gradski prevoz, ali obično ljudi odlaze do Čalije, je li tako, koristit će Čalije ili Duvanište? Tako je, za Donju Vrežinu je na snazi subotnji red vožnje, tu je sedam vozila na radu, ja mislim da je 10 ili 11 minuta razmak između vozila. Dakle, opet smo ponudili našim putnicima alternativu. Dakle, imate sedam vozila, desetak minuta ćete da sačekate u najgorem slučaju, ako je jedno vozilo puno, da uđete u drugo. I eto, negde sagledali smo kako će funkcionisati saobraćaj sutra na dan zadušnica. Poštovani gledaoci, i ovog puta apel da ne krećete svojim vozilom do Novog groblja, da ne stvaramo svi bespotrebnu gužvu, onako dovoljno smo nervozni zbog svega što nas je snašlo, evo godinu dana, tačno godinu dana, nećemo da stvaramo dodatnu nervozu, neće biti ni parkinga, nećete moći da prođete svakako u sam kompleks groblja, nećete moći da uđete vozilom. Koristite gradski prevoz, čuli ste na bukvalno par minuta, šest vozila sa Trga kralja Aleksandra će saobraćati do Novog groblja. Inače, prvi polazak je ujutru rano. Od koliko sati? Tako je, sad ja ne znam tačno na pamet, ali već ta linija kreće nekde oko 7 sati, ako nije baš i u 7, ili 7 i 11, tako nešto. I tokom celog dana će ići ili do određenog vremena, do podneva? Od 7 do 15 sati, zbog toga što se već tada smanjuje broj, više, mislim, zaista broj vozila koji tada ostane na liniji koja ide od Gabrovačke reke do Novog groblja je sasvim dovoljna da opsluži te ljude koji su ostali posle 3, posle 15 sati. Gospodine Miliću, maločas ste rekli da je inače u gradu povećan broj vozila u javnom gradskom prevozu na maksimalan. Šta to znači? Koliko autobusa prevozi putnike u Nišu? Povećan je broj vozila iznad maksimuma. Iznad maksimuma, da. Dakle, ugovorom i samim sistemom javnog prevoza je predviđeno da naše građane prevozi 121 vozila. Mi sada imamo 130 vozila u špicivima, dakle, 9 dodatnih vozila i to su vozila do kojih su prevoznici došli nekako, jer oni nisu bili u obavezi da imaju ta vozila, oni su bili u obavezi da imaju maksimalan broj ugovorenih vozila. Da. Tako da, eto, kažem, nekako smo realizovali to javno-privatno partnerstvo. Dakle, sada su se zaista oni postavili u ulogu naših partnera i angažovali dodatna vozila, dodatne vozače, dodatne konduktere. Mislim, naravno, to je njima plaćeno, s druge strane, ne rade oni to ništa džabe, naravno. Dakle, grad je stao iza te odluke. Mi to radimo na osnovu naredbe i naloga štaba za vanredne situacije, koji je procenio da je sada bitno da našim građanima pružimo mogućnost da se što komfornije voze, što je moguće komfornije voze. I to je to. Da li to znači, pitala sam ovo iz razloga što negde imali ste i vi i mi, onako svi kao građani ovog grada, imali ste probleme sa nekim ranijim prevoznicima u Nišu. Sada su krenuli novi prevoznici i sada zanima me sa ove distance i sa ove vremenske udaljenosti kada pogledate, jeste li vi zadovoljni novim partnerima u ovom poslu? Pa evo, prva godina ugovora je za nama, obzirom da je ugovor krenuo 1. februara 2020. godine. Međutim, mi ne možemo da damo sad neku objektivnu ocenu zbog situacije koja nas je sve zadesila. Dakle, smanjeni broj putnika, otežani uslovi poslovanja i tako dalje. Međutim, mogu da kažem da smo mi zaista zadovoljni radom naših partnera, naših prevoznika. I u prilog tome govori činjenica da mi nemamo više nekih pritužbi na kvalitet vozila i na realizaciju reda vožnje. A građani? Nemamo pritužbe od strane građana. Dakle, ranije su bile pritužbe da su autobusi prljavi, da nisu niskopodni. Što su bile realne pritužbe, priznaći? Tako je. Te pritužbe smo sve, mi sve evidentirali. Onda smo, kada je trebalo da se raspiše novi konkurs, implementirali u novi ugovor. Dakle, sada imamo sve autobuse koji su
niskopodni, svi autobusi imaju rampu za osobe sa invaliditetom i sada smo svedoci da vozači i kondukteri spuštaju obavezno rampe osobama sa invaliditetom. Mm-hmm. Više nemamo situaciju da dođe neka osoba sa invaliditetom da nam se požali da nije mogla da uđe zato što neko nije želeo da spusti rampu zbog toga što je sada za tu nepravilnost kazna 100.000 dinara, tako da se nikome ne isplati da ne spusti. Dakle, te rampe moraju da budu u ispravnom stanju i to je, da kažem, neka naša mala pobeda, jer smo mi pre toga imali dosta sastanaka sa udruženjima osoba sa invaliditetom gde su oni bili zaista skromni i oni su nam tražili da im najavimo na kojim polascima saobraćaju vozila koja su niskopodna, koje ne mogu da koriste. Dakle, bili su toliko skromni da jednostavno ne žele možda ni svaki polazak, ali da znaju koji će to polazak da koriste. Onda smo mi rekli, pa mislim, to je prosto diskriminacija sada putnika. I rekli smo, sva vozila moraju da budu niskopodna i sva vozila moraju da imaju rampe za osobe sa invaliditetom. Čak i ona vozila koja se obraćaju ka prigradskim naseljima, tako da se naši građani, dakle, svi voze sad u niskopodnim vozilima, u klimatizovanim vozilima, eto, mislim, to nije moglo da dođe do izražaja tokom prošlog leta, zato što je ni leto nije bilo toliko toplo, imali smo i ograničenje. I zabranu korištenja klime, mislim da se nadam da ćemo, ovog leta, eto, videti kako rade ti klima uređaje, da će naši građani biti zadovoljni. Jao, to vaše očekivanje negde ukazuje da vi očekujete i da će nam leto biti bolje po epidemijskoj situaciji nego prethodno, a mi vam se pridružujemo, da želimo isto. Nadamo se, zaista se svi, vi smo svi željni toga da se naš život vrati u neke normalne tokove, tako da eto, sa zebnjom očekujemo... Da tako i bude, jel tako? Gospodine Miliću, da li negde na nekim linijama ima nekih problema? Da li, vi kažete, sve se odvija kako valja. Da li se planira nešto? Jeste godina za nama negde bila teška za vas konkretno i za sve prevoznike, ali da li se radilo nešto, planiralo uvođenje nekih novih linija, skraćenje pojedinih linija? Je li ima nekih najava? Obzirom da je prošlo te godinu dana, rano je da bi se nešto u sistemu menjalo, jer sistem jeste živa stvar i javni prevoz je stalno sklon nekim promjenama u zavisnosti od toga koliko ljudi se vozi i na kojim relacijama. Svedoci smo da se grad Niš zaista u posljednje vreme dosta izgradio i gradi se i dalje, tako da u narednom periodu očekujemo neke nove atraktivne zone za naše građane i sigurno ćemo prema tim zonama morati da organizujemo i javni prevoz. Tako da sam nekako siguran da će, obzirom da ugovor traje 7 godina, da će u narednih 6 godina doći do nekih promjena. Ono što smo mi sada radili, to je da smo vremena ka nekim prigradskim naseljima usklađivali sa onim potrebnim vremenima koje su nam građani tražili. Tu se pre svega radilo o školama koje su promenile svoje radno vreme i skratile časove. Onda su im oni školski polasci bili praktično beskorisni, pa smo to malo usaglašavali smo sa njihovim radnim vremenima i to je, da kažem, ono što je u proteklom periodu, što su bili zahtjevi od naših korisnika. Drugih nekih većih zahtjeva zaista nismo imali. I evo, malo čas je održana sednica Republičkog kriznog štaba. Pretpostavljam da ste bili u putu do ovde pa niste čuli možda odluku, ali od sutra u 12 sati ništa osim apoteka, prodavnica hrane i benzinskih pumpi neće raditi. Da li to nešto menja do ponedeljka ujutru i funkcionisanje gradskog prevoza ili ne? Što se nas tiče, mi čekamo naredbe i naloge našeg gradskog štaba za vanredne situacije i kako nam oni budu naložili, mi smo tu na raspolaganju. Obzirom da javni prevoz radi i subotom i nedeljom, dakle, mi praktično nemamo radno vreme, nego postupamo onako kako nam to situacija nalaže. Hvala vam puno na ovom razgovoru i gostovanju. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije vezane za gradski prevoz. Sutra su zadušnice, još jednom ponoviću, ne krećite svojim vozilom do gradskih grobalja. Gradski prevoz je uveo dovoljno polazaka već od 7 sati iz jutra sa trga vojske, zapravo sada se i dalje se zove trg kralja Aleksandra i dalje je trg jedino. Inače, nekada je bio trg vojske, sada je trg kralja Aleksandra, odatle kreće autobusi na 7 minuta, jel tako, do Novog groblja. Biće dovoljno autobusa i neće praviti pauzu, tako da ćete svi stići na vreme do 15 sati tamo gde ste pošli. A početkom naredne nedelje je i 8. mart i negde
mnoge dame će reći pretvorio se ovaj praznik u vašar, mnoge će biti protiv toga da im se donose pokloni, cveće i sve ono što se donosi tog dana pripadnicama lepšeg pola, ali ono što je tradicija definitivno i što ni jednoj dami nije bilo ni malo čudno, neprijatno,